Mnogobrojni popusti i mogućnost da isprobaju alate za koje su zainteresovani privukli su mnogobrojne posetioce na drugi mali kućni sajam firme Metal Flex. Posetioci su mogli da vide veliki broj domaćih i stranih renomiranih brendova. Takođe su imali veliki popusti, brojni pokloni, brojne iznenađenja su danas bila u Metal Flexu. Koja je ponuda firme Metal Flex? Ponuda firme Metal Flex je širok asortiman, od šrafovske robe, HTZ opreme, kućni alati, elektro oprema, biciklovi. Porazgovarali smo i sa nekima od izlagača koji su veoma zadovoljni kako učešćem, tako i posetom na ovom sajmu. Ovo je već drugi put da oni organizuju ovakvu vrstu događaja, a ovakvi lokalni događaji su u stvari jako bitni, jer nije tako lako otići na Beogradski sajam Novosadski gde se izlaže, ljudima je zgodno, blizu je, dovode stručnjake koji predstave svoju robu, koji daju svu vrstu podrške, tehničke preporuke, a tu su i sjajni popusti i pokloni koje smo pripremili, tako da se Albo i ovaj put odazvao i u budući ćemo naravno izlagati, vrlo smo zadovoljni. Veoma smo zadovoljni i sa prisustvom i sa posetiocima. Za Caprilo brand svi znaju i drago nam je što na ovom mestu mogu svi da vide ovde ono što našu ponudi. Za sve zainteresovane kupce iz Metal Flexa još ističu da od oktobra prošle godine radi i servis za štil i viking proizvode, a u toku je i prolećna akcija i popusti za uređaje ovih proizvođača.